Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka. Opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Kao veliki ljubitelji prirode i tradicije, imali smo veliku želju da omogućimo i drugime da uživaju u onome što je prvobitno bila naša lična oaza mira. Tako smo se zaigrali i napravili nešto na šta smo preponosni. Etno selo Vodenica-Dren. Ovde smo svi jedna velika porodica, a taj duh ćete i osetiti kroz celo naše imanje. Dobrodošli! Ovim rečima se domaćini etno sela Vodenica-Dren obraćaju budućim gostima, a da ovakvo savršenstvo zaista i postoji, uverite se i vi, dragi gledaoci, u ovoj epizodi emisije Lepše od Pariza. Uživajte! Najkraća veza između Beograda i domaćinstva Vodenica-Dren u selu Ključ kraj Mionice vodi autoputem Miloš Veliki, sve do isključenja u Lajkovcu i dalje brzom saobraćajnicom ka Valjevu do isključenja za Divce i Mionicu. Dalje nastavite ka Mionici, a po izlasku iz tog mesta u smeru ka Divčibarama. Tim pravcem ubrzo ćete naići na označeno skretanje udesno za Vodenicu-Dren, do čijeg parkinga vam preostaje još 1,5 kilometar. Današnje odredište udaljeno je od Beograda 101 kilometar, a našoj ekipi je trebalo sat i 15 minuta vožnje. Ne mogu da verujem kako ste uspeli da nađete ovakvu lokaciju. Pa vama i reka protiče kroz imanje. Pa to smo tražili. To smo, Marko, tražili i posle 4 godine uspeli smo da nađemo ovo prelepo mesto koje nam je dalo mogućnost da napravimo ovu oazu mira. Kad vidim ovo, sasvim mi je jasno zašto ljudi beže iz grada u prirodu, na selo. Naravno, i mogu vam reći da je to tendencija gde vidimo baš u ovom našem selu da ima sve više ljudi koji traže imanje i koji bi pobegli iz grada. Vera, vi ste farmaceut, a domaćinstvom se zove Vodenica-Dren. Farmaceut, Dren, nešto mi tu ima neke veze sa... Da, ima veze sa zdravljem. Ima neke veze sa zdravljem, naravno. Zdrav kao Dren, naša stara izreka. Mi smo ovde zasadili ispred naše Vodenice 3 drena da bi bilo smisleno zašto se baš zove Dren. Za zdravlje je dobro i posluženje dobrodošlice, a tu nas čeka... Naravno, evo, naša menadžerka Jasmina, tradicionalno sa domaćom rakijom, medom. Izvolite, poslužite se. Jasmina, dobar dan. Dobar dan. Dobro nam došli. A posluženje na najlepšem mestu pored jezerca. Da, naravno. Gde je i najlepše. Još da saznamo ko je nam to rekao ovako lepo šumi. Da, ovo je reka Lepenica koja izvere 500 metara u selu, u istom selu. I ovo je jedina reka u kraju koja nikada ne presušuje. Baš su nam tako rekli starosedeoci. Baš nam je upala kašika u med. Izvolite. Vidim da se ušećerio, što znači da je pravi. Da. Za početak probat ću pravi med. I pravu rakiju. U to ne sumnjam, posebno kad dođemo ovde u okolinu Mionice. Al prvo med. Vaš med. Ovo smo dobili od ljudi koji se bave pčelarstvom.
Prenesite im onda da im se pčela jako ozbiljno bave sakupljanjem. Hvala. Aroma je božanstvena. Uputit ćemo vas na adresu gdje ćete kupiti ovaj pravi med. Hvala. A sada da vidimo kakva je rakija. Hoće neko od dama da mi pravi društvo. Evo. Vera, kao farmaceut, znate da je ovo i lek, a ne samo alkoholno piće. Tačno. Jedna je zdravlje. Živeli. Živeli, dobrodošli. Bolje vas našli. Nekako uvek upoređujem rakije sa onima iz mog kraja, odnosno odavde, ali ova vaša je nadmašila sva moja očekivanja. Takva mera prefinjenosti ukusa šljive i snage žestine. Pritom je neverovatno pitka. Ne znam šta da vam kažem, osim da je dobrodošlica baš prijela. Hvala. Hvala. Mi se zaista trudimo da našim gostima obezbedimo vrhunsko sve. Što priroda ovog kraja daje. Naravno. Evo i ova kruška je tu. Kakve su kruške. Vidite kakve? Pa imaju oko 3 kila. Čuli smo da se kod vas ne sme u obilazak smeštaja pre domaćinskog doručka. Samo još da pitam, ko je zadužen za obilazak smeštaja? Naša menadžerka, naravno. Ja sam za to zadužena, ja ću vas prevesti. Sjajno. Pratimo vas u stopu. Jasmina smešta je savršeno uklopljena u okruženje. Može da primi veći broj gostiju. Recite nam koliko imate jedinica i kako su organizovane. Evo u ovom delu imamo 3 smeštajne jedinice, od toga je 1 soba i 2 apartmana. Preko puta gdje ćemo kasnije otići imamo 5 smeštajnih jedinica, 4 apartmana i 1 sobu. Sada ću vam pokazati trojku koji je naš najlepši zbog pogleda apartman. Evo izvolite sada da pogledate. Odmah kod ulaza čeka nas prva soba. Da, prvo spavaća soba. Evo uđite samo da vidite. Ozbiljan bračni krevet. Da. Opredelili ste se za komfor i za... Da, i za moderno, pa da. Malo da se taj autentični seoski stil i modern da se spoje. Ovaj apartman koji uglavnom iznajmljuju mladenci za te svoje za medeni mesec ili za prvu bračnu noć. Pogled, vidite kakav je, vidjet ćemo posle iz dnevne sobe, je mnogo lepši. Lepo je osmišljeno da ima više izlaza na terasu sa čarobnim pogledom na vrt. Da, da. A vidimo i izvor grejanja. Da, pa da, izvor grejanja, ne znam sad u koliko tačan stepeni, ali uglavnom se koristi za hlađenje, a grejanje je na pelet. Dobro. Tako da je preko leta rashlađeno, u zimu je toplo, komfor je zagarantovan. Tu imamo prostor za odlaganje posteljine i garderobe. Idealno za duže boravke. Da. Da nastavimo razgledanje. Ulazimo u dnevni boravak sa kuhinjicom. Dnevni boravak sa čajnom kuhinjicom. Imamo tu frižider koji gosti koriste za raslađivanje pića. Imamo tu neke čajeve koje mogu da koriste. Esca ih posuđe. Da, posuđe sve imaju na raspolaganju. Evo za uživanje na terasi, čaše za vino. Kuvalo. Šolje za kafu, da, kuvalo imaju. Mogu da spreme čak i neki laganiji obrok. Naravno, da. Tu je trpezarijski sto, iako imamo tu naš restoran koji ćete vidjeti kasnije, ali svakako mogu da uživaju u komforu svog apartmana koji iznajme. A on se nastavlja i sa dnevnim delom. Evo sad da vam pokažem uglavna garnitura dnevne sobe. I ovo što je najlepše, što pravi ovaj apartman ekskluzivnim, je ovaj pogled. Evo, izvolite sa mnom. Evo, izvolite, pogledajte. Au! Pa kao da smo prošli kroz vrata raja. Je vam sada jasno? Ta muzika vodenice. Da. I ceo pejzaž. Očaravajuće, da. Pa zamislite ovde jutarnju kafu. Ili uveče uz čašu vina. Da sednemo malo da zamišljamo. Izvolite. Ovaj šum vode i ove boje. Kakva je ovo blagodet za vas domaćine i za sve goste? Velika je blagodet. Nama su više gosti iz Novog Sada i iz Beograda, koji su opterećeni svojim poslom. I da vam kažem, mnogi ljudi dolaze pa odavde rade. Svako ko može da radi od kuće izabere da dođe ovde da radi odavde. Apartman posjeduje i kupatilo. Da, naravno, tuš kabina. Lavabo, naravno, dole sa ormarićem i iza vrata ovde isto imamo jedan ormarić za odlaganje kozmetike. Primetan komfor, elegancija, pedantnost. Da. Tu nema greške. Na gostima je da ocene to. Komforno jeste, a koliko je čisto, gosti nam ostavljaju ocenu 10 na recenzijama.
U ovoj kući imate više jedinica. Recite nam kako su osmišljene. Da, u ovoj kući imamo 5 smeštajnih jedinica, od toga je 1 dvokrevetna soba i 4 četvorokrevetna apartmana. Kao što vidite, prilaz u ovoj kući imamo i rampu koja je prilagođena osobama sa invaliditetom. Moj naklon što ste i na njih mislili. Da vam pokažem jednu salu koja, kada su loši vremenski uslovi, koristimo je kao sobu za rekreaciju. Tu nam je sto za stoni tenis, pikado. Baš je prostrano. A kako je samo krasi ova grandiozna slika. Da, i inače je dajemo i za neke manje kongrese, team buildinge, sastanke. Samo drugačije bude nameštena, naravno. Sjajno. Da vidimo i sobe. Znači ovde u prizemlju imamo 2 smeštajne jedinice, sobu, dvokrevetnu. I imamo ovaj četvorokrevetni apartman. Čine ga znači bračni krevet i ugaona garnitura. Ugaona garnitura se razvlači, tu može 2 osobe da budu smeštene. Imamo televizor tu za uživanje, naravno veliki plahač za odlaganje garderobe. I ovde ima klima za tropske dane. A isto na pelet je grejanje, kao što je u onim apartmanima tamo. Što je elegantan bračni krevet. Da, isto je, da, moderno opremljeno kao i oni apartmani prethodni koje smo videli. Ma tip top. Taman da se podele deca i roditelji. Pa otprilike tako, da. Deca budu u tom delu, roditelji ovde. Vidim da je i ovde komfor bio primeran. Uvek, komfor je na prvom mestu, uvek. Da. Podređeno je modernim gostima. Naravno. Da pogledamo gde gosti mogu da se osveže. Evo ovde imamo kupatilo, komforno. Dopadaju mi se ovi tamniji tonovi. Tuš kabina koja je veća možda od onog tamo u kom smo bili. WC šolja, ogledalo, lavabo. Iza vrata je ormariće za odlaganje kozmetike. Sjajno. Jasmina, obišli smo, rekao bih, savršen smeštaj Vodenice Dren, čak i za najzahtevnije goste. Verovatno da mora malo i da košta, pa nam recite koje su cene i koji aranžmani postoje s obzirom na to da imate i ugostiteljski deo. Naravno, pa evo cene variraju, zavisi da li je vikend, da li je radni dan, da li je sezona, van sezone, da li je zima, leto. Cene su nam od 70 eura do 140, govorimo o smeštajnoj jedinici, to su cene za smeštajnu jedinicu i to je cena sa doručkom. Znači, zavisi da li je jedinica za 2 ili je za 4, tako nam varira i cena. A cena za najmlađe goste? Kako je cena po smeštajnoj jedinici, a ne po osobi, znači da dete svakako ne plaća. Divni ste. Za decu je ovde prava uživancija. Naravno, da. Radite cele godine, ima grejanje. Da, naravno. Tu je i kablovska, a ko je lošije vreme. U svakom apartmanu, da. A ko želi da odmor provede radno, imate internet. Naravno, cijelo imanje je pokriveno internetom. Rado dočekujete i kućne ljubimce. Naravno, mi smo pet friendly, tako da su kućni ljubimci dobrodošli. Naravno, ako su socijalizovani, a verujemo da jesu. Vi ste relativno mlado domaćinstva, ali imate već dovoljno iskustva da mi kažete ko su zapravo vaši gosti, vaša ciljna grupa. Pa naši gosti su ljudi iz poslovnog sveta, ali dolaze sa porodicama. Koji sa porodicama dolaze ovde? Bezbroj puta su ovde organizovani neki team buildinzi, poslovni sastanci, tako da to je to. Imamo posebnu priliku da posetimo jednu od retkih živih vodenica u Srbiji. Po njoj je domaćinstvo i dobilo naziv. Pređašnja vodenica je pre otprilike 100 godina napravljena na ovom mestu. Mi smo je samo obnovili, renovirali i dali joj život. Glavni čovek koji je zadužen za vodenicu je naš deda, tako ga svi zovemo, Milovan Tešić. On se stara ovde o kvalitetu brašna i po reakcijama naših posetilaca radi to vrhunski. Prepuštam vas Milovanu, izvolite. Sad ja nastupam da otvaram vodenicu kako melje postupak, prvi postupak, puštanje vode u badanj i ona stvari pogon vodeničnog kola koje će sada se okreće. Možemo sad i drugi da pustimo. Oba kamena ću da melju u isto vreme. Sad možemo da uđemo unutra. Kako izgleda postupak? Postupak, pazi, sipa se kukuruz u koš i dole se podesi, na primjer, izbacivanje zrna. Koliko zrno po zrno, na primjer, da bi primilo kamen vodenični koji to melje brašno i tu se podiže postupak. Ima ključ koji se diže i pravi se krupnije brašno, sitnije brašno. Krupnije na ovu stranu levu, a na sitno ide na desnu. Postupak mlevenja brašna, uzmeš
u ruku. Da vidim. Uzmeš u ruku i pogledaš, razumeš? Ovo je malo krupnije. Ovo ružnije treba, zato što je to ide za palentu. To će za palentu i žuta provernice koje se pravi. Verujem da su gledaoci, kao i mi, jedva čekali da zavirimo u kuhinju Vodenice Dren. Sa nama je Svetlana. Dobar dan i srećan rad. Dobar dan, hvala, izvolite. Da li je to ono Milanovo integralno brašno? Da. Šta nam pravite? Pravimo projarice. Kažu da je proja bez sira, a projara sa, jel tako? Da. Ovo je kukuruzno brašno, žuto, belo, kombinacija malo pšeničnog. Vidim, ne merite na vagi. Ne, to je odokativno. Dakle, vaga je iskustvo. Iskustvo, da. Sve. Da, s ljubavlju. Pa to onda bude najlepše. Da. Da li je sir iz ovog kraja? Jest. To će onda biti savršeno. Jasmina, važan deo vaše ugostiteljske priče je hrana koju sami proizvodite. Šta sve gajite? Pa da, veći deo hrane proizvodimo kao što je povrće. Evo, sada smo u bašti, imamo kupus, papriku i ljute paprike, kao i paradajz. Paradajz bude i po kilogram, taj jedan paradajz. Važno je da napomenem da se pesticidi ne koriste ovde, znači čak nije ni organsko, što znači kvasac, pepeo i plavi kamen. To je sve čime tretiramo naše povrće. Svetlana, vi i dalje kuvate. Šta nam sada spremate? Sad malo roštilj, malo supu, domaća supa. Da li su i rezanci domaći? Jesu. Sve je domaće. Sve domaće. Tu su nam i neke pečurke. Pečurke, piletina sa njokama. Za Pavla. Prizivamo italijansku gastronomiju. Taman da se pokriju svi ukusi gostiju. Tako da ne. Spremne su za dinstanje. Ali su lepo zamirisale. Odakle nabavljate pileće meso? Svetina je domaća, sve domaće, jaja su domaća. Za trojice, za rezance. Supica nam se žuti kao sunce. Jasmina, vidim da koke uživaju. Da, koke su u slobodnom uzgoju, domaće koke, kljucaju, jedu ostatke našeg povrća i hrane koja ostane posle ručka, hleb i ono sve što oni mogu da pojedu, znači bez koncentrata, tako da su jaja zdrava, prava domaća. Sos će biti prva liga. Znači, ide neutralna pavlaka i stavljate njoke. Šta još ide u sos? Malo belog luka. Beli luk daje poseban karakter jelu, a i mora kad smo kod Vodenice. Ništa bez belog luka. I to bi bilo to. To je to. Sad će malo da se iskrčka. Pa ćemo probati za trpezom. Da. Onda pa prijatno. Hvala. Milovane, imate li posetioce? Imamo posetioce koji na Divčibare svraćaju, dolaze i gosti, ovdje ima dosta i gostiju. I gosti dolaze, uzimaju. Puno su zahvalni tome našem brašnu koje su do sad uzimali i zahvaljuju se. Tako da ide i prodaja, ide i sve. Dakle, priča je zaživela. Priča je zaživela, samo znaš šta je bitno? Bitno je da ima neko da dođe, da obučava od mlađeg kadra, da možda prihvati da radi, razumeš, tu u tome delu, jer teško se nalaze ljudi. Moram još nešto da vas pitam. Može. Da li je istina da vampiri svraćaju u Vodenice posle ponoći? Pa da ti kažem, posle 12 nisam bio. Sve je moguće. Ovde ih nema. Ovom nema delu, nisam čuo. Jasmina, evo nas u restoranu Vodenice Dren. Interijer toplih boja, satkan od kamena i drveta, prava je etno bajka. Koliko može da primi gostiju? Pa ovdje imamo mjesta, zavisi sada kakva je vrsta zabave, da li je sa muzikom, bez muzike, može da bude od 35 do 50 ljudi smešteno u samom restoranu. Vidite i sami da ovdje ima spoj više elemenata i etno i raznih nekih tih detalja. Zanimljivo za svačije oko, vjerojatno tu ima svašta nešto za svačiji ukus. Kao što vidite, gosti se i više opredeljuju da napolju sede. I sam žubor vode i sve ovo što vidite oko nas, ovaj pejzaž, je nešto što gostima prija i zbog čega između ostalo kod nas i dolaze. Ne samo zbog hrane, nego i zbog ove okoline koja je prelepa, morate priznati.
Vodenica Dren je mesto iz bajke. Ovde se spajaju ruralno i moderno, hedonizam i optimizam. Pred vama su sve informacije potrebne da iskusite ovu magiju. Domaćice Vera priču o sadržajima Vodenice Dren počinjemo kraj reke Lepenice i ovih divnih vodopada, kao i svega osmišljenog i savršeno uklopljenog u postojeći prirodni ambijent. Da. To su ruke mog dragog supruga napravile i vidite, on je arhitekta i ovo je iz te perspektive pravio, međutim ovo ima takođe i druga značenja. Ovde se proizvode takozvani negativni joni na svim vodopadima na našem imanju i namenski smo ih pravili, a oni su blagotvorni za protiv stres. I ovde piti jutarnju kafu, verujte da je potpuno relaksirajući. Vidim gore neki čamac. Da li je upotrebljiv ili je samo dekorativan? Jeste. Čamac je upotrebljiv. Mi smo okrčili reku uzvodno 500 metara od svih panjeva, grana i svega ostalog što je ometalo vožnju čamcem. A gde se vozi? Izvinite što prekidam. Uzvodno se vozi čamac, tamo ima dovoljna dubina, tako da gosti uživaju u toj vožnji, posebno uživaju u vožnji čamcima. Neko ponese i štab za pecanje i uživaju u pecanju. Kod vas sve može. Sve ovde može. Romantiku upotpunjuje i ovaj letnjikovac. Jeste, letnjikovac je tu. I ovde su zabeležene mnoge sretne priče od krštenja, rođendana, devojačkih, momačkih večeri. Pravi kutak za to. Baš ste vešto iskoristili prostor. Hvala. Vrt mi je fascinantan. Ko vam je bio pejzažni arhitekta? Verovali ili ne, nije to pejzažni arhitekta radio, to je takođe radio moj suprug. On jeste arhitekta, ali ne pejzažni. I mi smo se savijali uz ovo staro drveće da ga sačuvamo i da bude deo nas. Znači, sačuvali smo sve što smo zatekli na placu i preko 1000 biljaka novih smo zasadili. Moj naklon za suprugovo umeće. Hvala. Mislim da je pravi trenutak da pokažemo glavnu atrakciju Vodenice Dren. Jeste. Ovde smo odabrali najintimniji deo na placu da bismo postavili ova 2 bazena i ljudi ovde uživaju. Takođe, jedan od ova 2 bazena se greje da bismo produžili sezonu. I to može. Jeste. Imate toplotnu pumpu. Toplotna pumpa je tamo preko puta, vidite je, i taj bazen dole se greje oko 30 stepeni, tako da i kad je ovako dan, svež, da kažemo, a sunčan, bazen je u upotrebi. Ma da li to imate i džakuzi? Jeste. I džakuzi, naravno, sa svojom toplotnom pumpom i on se greje, tako da imaju sve što požele. A kad se gosti opuste uz vodu, mogu da pređu na terene za rekreaciju. Da, mi imamo jedan mešoviti sportski teren, obeležen je za tenis, međutim na njemu se može igrati i mali fudbal i basket. Imamo luk i strelu. Čak i to? Da, imamo i luk i strelu i na slami zakačimo tu metu, tako da ljudi mogu i streličarstvom da se bave. Okruženje Vodenice Dren nudi pregršt sadržaje koje gosti mogu obići tokom dužeg boravka. Šta im vi predlažete da posete? Ovaj kraj je jako bogat raznim znamenitostima, tako da gostima preporučujemo da obiđu kuću Živojina Mišića, manastir Ćelije Lelić, Ribnicu, zatim banju Vrujci, kuću čaja i kamena kod gospodina Pece, vinariju u našem selu Legat Đurđevića, bazen Sanković koji je izuzetno lekovit za sve kožne promene. Ima zaista mnogo toga. Ako uopšte uspeju da stignu od svega onoga što nudite. Naravno. Kakav divan dan! Ovo domaćinstvo, zapravo ova priroda, ima neku posebnu energiju i siguran sam da ste je prepoznali već prilikom prvog dolaska. Kad smo već kod toga, šta je bio okidač da ostavite gradski život i pređete na selo i još pritom uđete u vode ruralnog turizma? Pa povratak prirodi je odluka koju lako čovek može da donese. Samo je pitanje mogućnosti.
Kad su se stekli uslovi, ta odluka je došla odmah. Ovde smo došli i kad smo videli ovu reku, mi smo se zaljubili odmah. A etno selo je nastalo zbog radoznalosti ljudi koji su stalno iznova svraćali i onda smo počeli da im pokazujemo prvo vodenicu, pa kuću, pa sobu i da bismo zadovoljili tu radoznalost koja je bila velika, mi smo odlučili da otvorimo etno selo. Živimo u skladu sa prirodom, kao što vidite. Tako da, to je moje ljubimče koje spava sa mnom, ja se izvinjavam, on je došao na turu maženja i ja ne mogu sad to da izbegnem. Jasmina, vi ste Verin prvi saradnik. Živite ovde u obližnjoj Mionici. Vaš posao je u neku ruku i veoma odgovoran. A da li nosi i zadovoljstvo? Naravno da ima zadovoljstva, jer ovo što radim je donekle bio i moj san, samo nisam imala mogućnost kao gospođa Vera da ga ostvarim, ali evo me ovde, u njenom snu. Da li ovakva mesta imaju značaja za pastoralne krajeve koji polako odumiru? Pa naravno da ima. Sve što ne proizvodimo uzimamo od lokalnih proizvođača, kao što je, na primer, rakija, sir, kajmak. To ne proizvodimo, uzimamo od drugih, meso. Gosti obiđu još neka mesta, potroši se još koji dinar. Naravno. Vera, vi ovde učestvujete u svim poslovima sa još nekoliko zaposlenih. A da li je istina da se teško nalazi radna snaga? Ja sam jedna od retkih koja je imala sreću da dobije ovakve saradnike i zaista svi saradnici koji su ovde uključeni na ovom imanju su perfektni. Da li nas je dovoljno? Nije, ali se snalazimo. Trenutno radite na novoj smeštajnoj jedinici. Da, smeštajna jedinica, grubi radovi su gotovi, unutrašnji radovi treba da se završe, to će biti 9. apartman, jedan od najlepših. A ono što bismo pokušali iz sopstvenih sredstava, to je da zimski sadržaj upotpunimo, tako da jednu saunu i neku džakuzi kadu obezbedimo ljudima koji bi boravili tokom zime ovde. Sjajna stvar, pogotovo za produžetak sezone. Volio bih još baš od vas da čujem, kao neko ko se bavio farmacijom, kako ste se snašli u seoskom turizmu, posebno zbog činjenice da su tu prisni i topli odnosi sa gostima. Koliko vam znači povratna informacija od njih? Pa kako da ne znači, mislim, mnogo znači. Da vam kažem nešto, kada se upuštamo u novi posao, niko od nas ne zna tačno šta će ga sačekati, pogotovo tako to nije njegova struka. Međutim, dovoljno je da volite sve, a najviše ljude. Ako volite posao koji radite, bez obzira koji to bio posao, i ako volite ljude, ja mislim da nema prepreka. Mi ovde zaista imamo, Jasmina i ja, sreću što nam divni ljudi dolaze i vraćaju se, što je najbitnije, i što se svako od njih, to su njihove reči, osjeća kao kod kuće. Tako da srećni smo zbog toga. I trudimo se, naravno, i volimo ih sve. Trpeza vodenice Dren, gastronomska ponuda najvećim delom napravljena od namirnica proizvedenih u samom domaćinstvu i u komšiluku. Pratili smo danas u kuhinji Svetlanu dok je spremala, a vas, Jasmina, da zamolim da još jednom kažemo šta je sve ovde izneto. Da, evo sada na stolu imamo domaću supu. Domaća supa znači od domaćeg našeg pileta i domaća je testenina, naše jaja, brašno, salata šopska, naš je paradajz, naš krastavac, naš luk, sir je isto tu lokalni proizvođač, roštilj je poslužen, kobasice sa kačkavaljem, ćevapi, paprike su isto iz naše bašte, ljute pečene, kupus je isto iz naše bašte, piletina je naša, to je jelo koje se najviše kod nas traži, to je piletina sa njokama u sosu od pečuraka i naravno naše projice, hleb i sok od zove koji je deda pravi. Milovan. Da, Milovan. Svaka mu čast. Naravno, krećemo prvo sa domaćom supom. Uvek. Evo, ja ću vam poslužiti tu supu. Stiže tanjir. Po boji čujem kako peva da je prava domaća. Izvolite i prijatno. Hvala. Još je vruća. Zamirisa zelen, ali najviše me obraduje kad vidim ručno sečene domaće rezance. Šta je ovo? Znate kad kažu, najlepši ukusi kuhinje moje bake. Kada su domaćice imale vremena da se bave kuvanjem. Ukusi detinjstva. I to mora da se ceni i poštuje.
Ja ću ispoštovati tako što ću veoma uskoro ponovo biti vaš gost. Samo izvolite. Sad da nastavimo dalje. Volao bih da probam ove njoke sa piletinom, baš da vidim kako je ispod jedan standard internacionalne kuhinje u verziji vodenice Dren. Hoćete da vam poslužim ja? Ajde jedno parčence piletine sa sosom, ono me najviše zanima. Moglo je i manje. A to nam je kompleksnije, jelo? Išao je tu beli luk i neki začini. Da, videli ste u toku pripreme. Nismo ni otkrili sve. Naravno, nikada se ne otkriva sve. Izvolite. Hvala lepo, Jasmina. Evo da secnem domaću piletinu da pokažemo kako meso ima čvrstinu, ne raspada se, i da je pridodam veći komad ove pečurke, pa da prelijem sosom da bude sočan zalogaj. Opa! Svetlana, svaka vam čast na kulinarskom umeću. A pritom ima nešto u ukusu što mi se dopada, a nije standardno za ovo jelo. Da li je do domaće piletine? Stvarno ne znam. Do mesa je do onog što je kuvarica rekla što sprema s ljubavlju. To je glavni začin. Tačno to. A mi da nastavimo sa roštiljem, rekao bi da su kobasice domaće. Jesam li u pravu? Delimično. A da ne bismo puno pričali o kobasici, najbolje je da vi nju probate. A jel ja to vidim da iz nje curi kačkavalj? Da. Međutim, sada je pravi trenutak da probam ovaj paradajz. Da, paradajz iz naše bašte. Sa rendanim tvrdim sirom koji ide u šopsku salatu. Sa ovakvom salatom meso i ne treba. Da. Doda se još vruća lepinja i ništa više ne treba. Evo, uzmite našu projicu ili hleb. Esaj ga, slatno. Rukom je slađe. Sada se sa kobasice sa kačkavaljem prebacujemo malo na nemačku gastronomiju. Da. Dobro, za svakog po nešto. I molim da kamera lepo zabeleži kako curi ovaj kačkavalj. Da probam? Pa ovako lepu nisam ni na Oktoberfestu jeo. Jel' tako? Pa recite mi, gde nabavljate ovo? Tajno. Mnogo pitam. Ali ima još nešto lepše od kobasice. Šopska salata. Da. Au, vama je ovde paradajz sladak. Jeste li ga nešto šećerili ili je stvarno ovakav? I kako je mesnat. Da, pa pravi. Sorta paradajza je dobra i očuvan je. Pa takav više nema da se nađe. Pa ima li retko. Kao što je kod vas. A kod vas ima i tekakvih palačinki. Od domaćih jaja. Vidite po boji. Jel možemo da saznamo čime su filovane? Pa evo sada ću vam reći, ovde je krem, a ovde je domaći džem. Sad ne znam da li je Ceca stavila šipak ili kajsiju. Ceco, koji je džem u palačinkama? Džem je od kajsije i od jagode. Hvala, divno ste sve spremili. Hvala. Ovo je možda sa džemom od kajsije. Biće faktor iznenađenja gde vidjet ćete. Kad zagrizam. Kajsija. Omiljena. Kako je dobro ispala. Topi se ustima. Jel sve savršeno? A savršeno će sada da legne i ovaj domaći sok od zove. A sa njim da nazdravimo za ovu divnu trpezu. Drage moje dame, živeli. Živeli, dobrodošli. I dođite nam opet. Poštovane Vera i Jasmina, domaćice vodenice Dren, trebalo bi da budete preponosne na ono što ste ovde napravile i ponudile gostima širom sveta. Značajno je to što ovo nije priča samo jedne porodice, jednog domaćinstva, već čitavog kraja. Jer nam na najlepši mogući način pokazuje koliko nam je zemlja lepa i bogata. A ja sam siguran da će vas ponovo posetiti u onu poznu jesen, kada se otkriju boje krošenja, da otmorim dušu od gradskog života. Do tada, puno zdravlja i ostajte nam dobro. Hvala takođe, samo izvolite, dobrodošli ste uvek. Hvala, vidimo se.